doneti još jedan galon vina i svakome ko šta hoće piti, a ti Dušane zatirani pijani bećaras i to vrag ne sme čuti. Evo ti žuti Cvanciger, pa sviraj! To ja volem, samo tako Dušane, ima brata još žuti Cvancigera. Ej, svirajte mi, pijani bećaras, ej, mi se cure, da sam još cigara. Domaćine, brže gledaj ko to lupa, nije li policija? Aman vrag znao, može i taj đavo peti. Dajte brzo sklonite piće sa stala pre nek što vrata otvorim. Eto vidiš, tako se to živi u Ameriku. Čas pića nastal, a časom podastal. Kada se najlepše veselimo, a džandar na vrat. Ko je to? Ko je nek se javi? Pa otvori, ja sam Stanko. A ko vrag tebe davo? Hajde brže unutra. O, tri ti sveta Stankova, a šta se nisi odmah javio? Nego lupaš pa lupaš, a u nas srce kao zesa. A vrag, znate vaše amerikanske zakone. Tog vraga ti nema u kraju. Samo ti je uđi, izađi i to ti je tako i danju i noću. Tamo nema da se lupa i da se javlja ko sam i šta sam. A gle ovde, pa i piće ste sakrili pod asfalt. Da neće Stanko dugo biti u Ameriki. Ta u kraju ti je sloboda preko slobode, a osobito kad se keri. Samo kad je dosta para, pa da vidiš veselja, pa tek pored dobrih tamburaša i lijepih snaša. A dok u Stanka traje para, virtaš ne zatvara. Moj Stanko, tako se živi u Ameriku. Gde mi da pijemo? Zdravo! Zdravo! Dušane, sada sviraj da nešto zaigramo, ali veselo. Samo tako, Dušane, evo ima još jedan Cvanciger. Nemoj žali čica. Tako valja. Doći! Sipaj, Milevo! Ala ti životari, pa niko ni rava nije. Eto mene natrag. Pa kazu sam ti sedi dok zaberi dan, pa da idemo kao ceo svijet kući po danu. A znaš kako je? Svaki svoju ženu poznaje. Od kako sam u Ameriki, žena mi je kao zmija ridatina. Tek što otvorim vrata, a ona, brate, da me pojede. Pa me tako izgrdila da sam čitavo strat dobio od nje. A to joj je uvijek prva reč da me pita koliko sam novaca doneo kući. Moj Stanko, tako se to živi u Ameriku. Nije ona smjela to čuno činiti sa mnom u starom kraju. Ta u kraju kad sam poviknuo na nju 99 groznica je vatale. A gle od kako sam u Ameriki. Ona ti ima neko veliko pravo, psuje me, grdi me, ruži me. Pa šta još drugo, kaži mi. Udari me ako smiješ, samo jadaret, odmah ćeš biti u djelu. A ja znaš kako ćutim, kao riba. Jer znaš da je ovdje ženino pravo više nego moje. A ja ti se od tvog čuda natrag vratio kod vas da se dalje kerim i sad ću sve moje pare do cente potrošiti. Onda nek traži žena račun od mene, ja ću se već izračunati sa njom. Kratice, donesi puno stalbića, a ti, Dušane, sada da mi zasviraš kako žena muža jezikom otvije. Evo ti Cvanciger, pa sviraj! Imam ženu jezikom otruje, kad me čuje sa komšiluk čuje, a ne znaju da nas pravdu strada, ja sam strada otkud se nada. Eto vidiš, to ti je svirat. Što ga povedaš, to ti odsvira. Baš si mi potrefio moju pesmu. Da si mi živ i zdrav, Dušane.
Draga braćo, ja podignem ovu zdravicu, nam i svima uzdravlje, da se više puta ovako sastanemo, da se kerimo do beloga dana. Živeli! Živeli!